razloga što sam povezala da je možda genetski nekako, možda to se desilo da jednostavno nekad od svojih gena ne možete da pobegnete. Drugo, to što se desilo između njih je jedna iskrena i velika ljubav. Znači imate prilike vi napolje da pratite njihovu ljubav, znači to nije nešto što se sakriva i krije. Znači ako je to nešto iskreno iz ljubavi, 15 godina nije isto što i 35 godina. Prvo, naše porodično vaspitanje koje smo imali prema Teodori, ja ne bi odobrila nikad, jer sa Ćazimom ne možeš da budeš ništa nego Ćazimova kurva. Znači ne možeš da budeš njegova devojka, nego samo možeš da budeš njegova kurva. S obzirom da Teodora nije vaspitana da bude nekom biznismenu kurva u krevetu i da bude s njime da spava 3-4 puta, da bude da li će biti plaćena ili šta će biti. Čekajte, ja moram da vas pitam. Izgovorili ste to što ste sad izgovorili, da? A Teodora je u više navrata istakla kako je ona sa Ćazimovom devojkom bila prijateljica ili je još uvek. Da li onda šta možeš da bude? Da Ćazim je, ta... je oženjen, ima bračnu vezu, koliko ja znam. Čovek je i dalje u braku. Znači, Ćazimu samo možeš tako, ja bi smatrala, to što je ta devojka s njime, mene to ne interesuje. Možda bude i koja god hoće. Svako ima prava da raspravlja o svome detetu onako kako on misli. Ja mislim da moja Teodora, i niti ću ikada da odobrim nešto tako da uradi. Drugo, to što se polemiše, da li je on prvo, raspravljamo o tome, ona je otišla sa svojom menadžerkom da snimi spot. Pre toga rekla sam da je bio in vivo. Znači, ona ne može da izbjegne tamo gde je određena njena menadžerka da je odredila lokaciju. Šta ona s tim čovekom ima? I kakvi su njeni dilovi sa tim čovekom i kako ima dogovor? Ja to ne znam. Ono što je Teodora tamo, znači, išla je sa svojim frizerom.